Dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, ja sam Valentina, kuvam i pripremam za svoju porodicu, a takođe i za vas, jer svaki recept delim sa vama. Danas ću, pošto počinje veliki post, pripremiti jednu pitu. Za one koje misle da ne mogu da naprave pitu na vodi, bez kapi ulja, evo jednog dokaza da može se pripremiti izuzetno ukusna i lepa pita, da bude postna, a da nema ulja u sebi. Ja ovde imam obarenog pirinča u običnoj vodi. To su dve male šoljice ili oni filđani za kafu pirinča, međutim on se ukuvao i dobili smo veću količinu. Ovde imam 800 grama šampinjona, imam mladog crnog luka, jedan svežanj ovako, dva mlada bela luka, a možete dodati onako onaj stari. Imam paradajz sos, pola litra, pola kilograma kupovnih kora, gotovih kora i normalno treba će nam začina da bismo ovako nešto pripremili, a da bude ukusno i da bude lepo. Imam so, biber i bosiljak. Možete po vašem ukusu promeniti začine, to je bar lako. Krenut ću odmah sa radom. U jednu posudu, jedan tiganj ili manju šerpu, naliću ovako paradajz sos, samo da prekrije dno. I u tome ću dodati prvo beo luk. Narežite ga sitno i dodat ćemo u beo luka, dodajte u sos i pustite lagano da se on kuva, jer to se ne prži, nego kuva. Za to vreme ja ću iseckati crni luk, isto onako malo sitnije. Dodat ću narezani crni luk. Još malo ću doliti sos od paradajza. I zatim ću narezati šampinjone. Dolit ću još malo sos od paradajza i onda ću baciti 800 grama narezanih šampinjona. Šampinjoni će pustiti vodu, tako da nećemo morati ponovo dolivati, bar za sada, sos od paradajza. Evo ćemo pustiti da se to lagano ukuva i sjedini. Evo, pogledajte kako se to lepo ukrčkalo, bez ulja, bez ičega, jer su šampinjoni pustili vodu, svoju tečnost i izgledaju ovako predivno, ali ne smemo pustiti da se to do kraja baš onako ukuva, da ispari sva tečnost. Pošto nemamo ulja, onda će nam biti jako suvo. Dodat ću pirinač. Smanjite malo temperaturu i onda ćemo dodati začine. Dodat ću so. So dodajete po svom ukusu normalno. Evo ovako, pa ćemo probati. Dodat ću bosiljak i začine ćete dodati onako kako vi volite. Možete sušeni bosiljak, možete korijandar, možete majčinu dušicu, šta volite to ćete dodati normalno. I dodat ću biber. Sve ću to izmešati i sačekati jedno minut, dva na slaboj temperaturi, niskoj temperaturi, da se začini otope i namirnice upiju začine, a onda ćemo čekati da se prohladi ovaj naš fil i tu su nam gotove kore. Moći ćemo da pravimo jednu zaista ukusnu pitu, iako je bez ulja, bit će, verujte, izuzetnog ukusa i oni koji ne poste i oni koji nisu na tom velikom postu moći će da jedu ovakvu jednu zaista ukusnu pitu. Evo ovako, tu imam tepsiju, treba će vam papir za pečenje i
Uzet ćete ovako paradajz sos da vam se ne bi odvajao, da bi se zalepio, pošto ne koristimo ulje. Onda ćete jednostavno staviti papir. Evo ovako. Prilepite. I krenut ćemo. Na samom dnu stavit ću ovako da sklonim gore. Na samom dnu prvo ću, ja se izvinjavam, staviti malo sosa od paradajza. Onda ću staviti jednu koricu. Isto je poprskajte malo sosom. Zatvorila sam pitu i uzet ćemo sos paradajz, premažite lepo odozgo pitu, rernu uključite na 200 stepeni i kad se bude zagrejala ubacite pitu. Vodite računa da vam ne izgori odozgo, spustite je negdje na sredini rerne i treba će joj jedno 25 do 30 minuta da se ona lepo ispeče, jer je ona ovako jako sočna zato što nema ulja, nego smo stavljali sos od paradajza, a ima i šampinjone, tako da će trebati otprilike od 25, sve zavisi od vaše rerne, do 30 minuta i vidjet ćete kako može biti lepa pita i ukusna, a da nema ulja, da je na vodi. A čim sam je izvadila iz rerne nakon 25-6 minuta, tako otprilike, premazat ću je opet sa sosom od paradajza i ostaviti da se baš onako lepo ohladi i onda ćemo izrezati da vidimo kako izgleda. Kao što vidite, pita na vodi je gotova, pečena je, malo se prohladila i možemo izrezati da vidite kako ona izgleda iznutra. Verujte da je predivnog mirisa, a verujem i ukusa, iako nema ni malo masti, ni malo ulja, ničega u sebi. To je jedan dokaz da možemo eto tako pripremiti nešto, a da to bude zaista savršeno. Pogledajte kako to izgleda. Prepuno fila, sočno i verujte preukusno. Ja se nadam da će vam se dopasti ovako nešto. Pogledajte kakve su korice. Sve je to super. Za tren oka dobili smo zaista jedan predivan recept. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje. Svima koji prate moj kanal jedno veliko ćao prijatelji.